Pozdrav svima, za danas smo vam pripremili jednu fantastičnu zamku kojom ćete mnogo puta matirati vaše protivnike. Savjetujem da ovu zamku zapamtite i video sačuvate jer je jako koristan. Danas ću vam pokazati jednu varijantu škotske partije koja je veoma efektivna kada se igraju blic partije u šahu. Ideja je da beli načini žrtvu skakača i crni ima više mogućnosti da se odbrani nakon te žrtve, ali je problem da bi pre igranja partije crni trebalo da provežba pozicije i da izvrši kalkulacije kako može da se odbrani od nadolazećih pretnji, što jako često nije slučaj i onda crni jako brzo gubi partiju. Sad ću vam pokazati kako crni praktično gubi partiju u 12 poteza. Partija kreće sa e4, e5, u nastavku ide skakač f3, skakač c6, zatim beli igra d4, dakle škotska partija, u nastavku crni uzima pešaka na d4, a beli ide skakačem na g5. U nastavku partije crni pokušava da otera tog skakača, igra na h6, ali ovde beli radi glavni potez u ovoj partiji, odlučuje se da žrtvuje svog skakača i da uzme pešaka na f7, napada damu. Kralj u ovoj situaciji je prinuđen da bi sačuvao damu da uzme tog skakača i beli nastavlja da igra agresivno, ide lovcem na c4, daje šah. Ovde glavni potez koji dovodi do jako brzog gubitka partije jeste ono što će odigrati kralj u narednom potezu. Kralj se odlučuje da se vrati na e8 i to je pogubni potez u ovoj partiji. Mnogo bolje opcije su da recimo kralj ode na g6 ili čak i da se od šaha odbrani pešakom na d5. Dakle, kralj ide na e8, u nastavku partije beli ide damom na h5, daje šah, crni se brani pešakom na g6, ali ta odbrana je kratkog daha pošto dama uzima tog pešaka, opet daje šah, kralj se sklanja na e7, dama ide na f7, daje šah, kralj ide na d6, beli u napad ubacuje i drugog lovca, ide lovcem na f4, daje šah. Sad od ovog šaha crni može da se zaštiti skakačem na e5, beli nastavlja napad damom, ide damom na d5, daje šah, kralj se sklanja na e7 i sledi posljednji potez u ovoj partiji. Dama uzima skakača na e5 i to je šah mat. To je sve što smo vam pripremili u ovoj partiji. Pozdrav i sve najbolje.